Pa hvala Bogu, sve ide onako po planu, vreme nas, koliko mi se čini za sada, hvala Bogu, služi i nadam se da će večerašnji koncert biti zaista pravi događaj, pravi spektakl koji možemo priuštiti našim sugrađanima u Novom Pazaru i svim onima koji će biti prisutni. Ono što jeste naš cilj jeste da predstavimo, to jest napravimo jednu vrstu retrospektive našeg desetogodišnjeg rada, da vam pokažemo zbog čega smo mi to baš toliko koncerata održali, zbog čega nas je videlo toliko publike i zašto smo dobili, nadam se, zašto smo dobili tolike nagrade. Nadam se da će se publika, da će publika uživati u ovom koncertu i da će itekako imati šta da vidi. Pripremili smo i nekoliko iznenađenja i zaista ostaje mi samo da pozovem sve naše sugrađane da budu prisutni ovde večeras u 21 čas na ovom našem lepom gradskom šetalištu i da uživaju u jednoj predramazanskoj atmosferi, da uživaju u našem jubileju, da zajedno proslavimo ovaj rođendan i da zajedno još jednom pokažemo koliko je značajan i koliko je velik Novi Pazar.